Crveni krst Golubac u ovoj godini ostvario svoj program aktivnosti i u saradnji sa Institutom za transfuziju krvi Srbije realizovane su četiri redovne akcije dobrovno davla sa krvi u kojima je prikupljeno 99 jedinica krvi, a pored toga organizovan je i odlazak davalaca u Požarevačku bolnicu zbog namenskog davanja ove dragocene tešnosti. Radilo se i na planu socijalne i zdravstveno preventine delatnosti. U narednoj godini smo takođe planirali četiri akcije o čemu će naši sugrađeni biti blagovremeno obaveštavani. E, takođe, želim da naglasim e, još jednom da je počeo sa primjenom zakonu o transfuzijskoj medicini koji će u ovoj oblasti e, uvesti mnogo više reda e, nego što je to do do sada bilo. Jedna od naših najvažnijih aktivnosti je socijalna delatnost. I tu želim da da pre svega istaknem humanitarnu pomoć koja se već godinama odvija prema našim socijalno najugroženijim stanovnicima. Tu mislim pre svega na pomoć u hrani, higijeni i brašnu od sredstava koje donira vlada Republike Srbije, a Crveni krs Srbije tu da u saradnji na terenu sa lokalnim vlastima, sa mesnim zajednicama i sa Centrom za socijalni rad e, sačini spiskove i tu pomoć na najbolji način distribuira onima kojima je ona najpotrebnija. E, ove godine distribuirali smo 460 takvih sledovanja, znači za 460 najugroženih porodica na teritoriji naše opštine, e, ta pomoć se sastojala od paketa hrane, higijene i brašna i ovaj, vrednost te pomoći jednog sledovanja znači po porodici je 6200 dinara. Kada to pomnožimo sa 460 dobijemo cifru od 2 miliona i 852 hiljade dinara kolika je ukupna vrednost uh, ove pomoći. Jedna od naših uh, značajnih aktivnosti je zdravstveno preventivna aktivnost koja je usmerena na uh, propagiranje zdravih stilova života i na prevenciju u bolesti kako bi imali što zdravije i što dugovečnije stanovništvo. Ka tom cilju zajedno smo radili pre svega sa Domom zdravlja Golubac, sa patronožnom službom pre svega i na taj način obeležili smo razne važne datume vezane za, za zdravlje. U nekoliko navrata organizovali smo zdravstvene punktove ovde ispred naše kancelarije u Golubcu gde su naši sugrađani mogli da provere krvni pritisak, glike emiju i telesnu težinu i te akcije su zaista zabeležile dobar odziv naših sugrađana. Takođe imamo izuzetnu saradnju sa osnovnom školom u Golubcu, jedna od naših važnih aktivnosti je obeležavanje 1. decembra i ove godine smo imali projekciju filma Dečko koji se stideo, koji taj film ima edukativni karakter i cilj toga je da mladi na vreme nauče kako da sačuvaju svoje zdravlje i kako da se sačuvaju od ove opasne bolesti. Crveni krst Golubac ima dobro saradnje sa Vojskom Srbije u organizovanju akcije Vojni lekar selu u pohode sa osnovnim školama na području opštine Golubac u okviru akcije Trka za srećnje detenstvo kao i sa opštinskim štabom za banredne situacije.